I posle tog incidenta u hotelu Moskva, vi ste dali izjavu... Nećemo to. Nema majke. Šta? Pa nema majke. Pa nemojte me prekidati, molim vas. Pa kako da ti ne prekidam? Pa šta sad? Pa šta pitaš to? Neka pita. Pa neka pita. Pa što da pita? Pa kakve mi veze imamo s tim? Nikad. Pa šta hoće taj oblucmen? Šta on hoće? Pa ko je zaštitnik građana u ovoj državi? Jel moj brat Marinko, za kojeg je narod glasao, naše lutkice, ili neki oblucmen čovjek s bradom? Kako mu je to prezime? Ajde, molim vas, da nastavimo sa pitanjama moje, da pitam vaše da odgovorite. Molim vas da Ja nastavimo. sam odgovorio što sam rekao da sam papire dostavio. Ja se pravdam veze jer da nemam, pravdam se pred kamerom. Mi smo koaliciono bili, nemamo veze sa tim. Jedne nemam. Ovaj narod mora da zna istinu, ima pravo da zna istinu, a vi morate da odgovorite. Šta mi moramo? Morate. Šta mi moramo? Ništa mi ne moramo. Hoćeš da vidiš šta mora? Sad ćeš da vidiš šta mora. Sad ćeš da vidiš šta I mora. nemojte da mi pretite, sada kad ceo svet se zalaže za slobodu govora, vi tako. Ma da je sloboda govora za čitav svet, za Rusiju i za Ameriku, za nas dvojicu, nije mene i brata. Jel ti jasno? Sad ćeš da vidiš šta mora. Nema, Gojko, kad te može. Pustite ga, pa šta ćete urediti? Alo? Pustite ga. Gojko Maglaje, spojite me s urednikom. Ajde. Jeste, Gojko Maglaje, uredniče. Branko, kako si, Branko? To moj Branko, urednik moj. Dobra vam je televizija, jeste. Pa tu je ovaj mali Dado, tu je Dado, da. Jel vi zovete mog urednika? Stani se, čekaj Samo da ti kažem, neprijatno, dosta je neprijatno. Tako je, pa ja to njemu pokušavam. Tako je, bravo, cenići. Pa brat će moj ceniti, Marinko, on je tu. Evo, pozdravlja Marinko i pozdravite gazdu. Doviđenja, prijatno. Tako. Šta je tako i šta sada? Šta je tako? Sad vidiš šta je tako. Jebala te sloboda govora da te jebala. Ti si morao od njega da narajcaš da on zove. Istraživačkim se on bavi novinarstvom. Ja sam istraživački novinar. A što nisi istraživao mangulice kako nemaju holesterol ili one piramide u visokom? To je istraživanje. Ajde, I šta vi mislite, tako ćete sad da pozovete nekog da me ukinete? To je to kao, šta? Nemate, Dado. Znači, šta me nema... Hiljade mojih poklonika će izaći na ulicu, cela objektivna javnost će da stane iza mene. Ma nemate. Ma šta me ne? Jel vidiš, Dado, da te nema? Šta misliš, koga će nam poslati drugo? Pa zvaću ja Branka, poslaće nam neku mačku, bar da nam bude lepo, ajde. A žena mu ne radi i on budala tako da, mislim, strašno.